kako će se završiti, odnosno šta vi mislite, kako će se završiti taj rat pod navodnicima o kojima se govori već mesecima između Aleksandra Vučića i Nebojše Stefanovića? Da li je ovo sad jedan korak dalje ne čini Aleksandar Vučić pa čeka kako će Nebojša Stefanović odreagovati i sa druge strane govori se o međusobnom ucenjivanju, ali i da ne zaboravimo izbornu sednicu, odnosno velike unutarstranačke izbore Srpske napredne stranke krajem oktobra. Ja mislim da je tu negde plan da Nebojša Stefanović, kada bude to što se već duže vreme očekuje, kao da treba građane da Srbije, kada će biti kongres Srpske napredne stranke, ali ja mislim da je plan da Nebojša Stefanović tamo izgubi pre svega tu visoku funkciju, on je trenutno potpredsednik Srpske napredne stranke, a da onda nakon toga odumre i u narednoj vladi njegova funkcija, da ne bude uključen u narednu vladu. Vučiću interes da to sve prođe mirno. Znate, pogledajte situaciju sa Kokezom. Ko je Kokez? Niko i ništa. Kao i ovi drugi koje smo pominjali. Vučićevi mediji, Informer, Kurir, Srpski telegraf, objave da je on ukrao 600 miliona evra preko carine. Da na stranu sav kriminal u Fudbalskom savezu. Kokeza podnese ostavku, tišina, niko više o tome ne priča. A njegove firme i dalje od vlade Republike Srbije dobijaju poslove na tenderu. I slično, ja sam siguran da je to plan i sa Nebojšom Stefanovićem, da se on oblati, da se on kriminalizuje, da se on predstavi kao neko ko je odgovoran i za Belivukovu grupu, i za šverc oružja, i za rušenje u Savamali, za mnogo toga drugog, a da Vučić, Bože moj, sa novim mediokritetima i novim pijunima nastavi dalje svoju političku vladavinu. Ja zato objašnjavam stalno šta je suština čitave priče. Jedina politička meta mi je Aleksandar Vučić, niko drugi.